daj, ostavi. Vidiš, trikuje kartušine. Ostavi kad sam reka, neka je. Evo, ovo je njegova ura. Sad bi se on uputija iz kancelarije. Neće gorit kad njega nima. Može du me i potirati, ali i metla 3 dana neće taklit pjacu. Nikome neće svitit. Tako je, vaša svitlost. A ča je to? A ča što kazam? Ajde, ostavi to. A ča ostavi? Ostavi novine kad sam ti reka, nije to za tebe. Konobar! Daj, ne ostavi to kad ćeš trika zapovedi, ali ćeš letiti ko štekata. Čaj, ljudi. Možda ste poludili? Jedan ti sad. Nisam zna da će mi moj dotur veliko valit. Ko da je dil mene s njim otiša. A, dobri moj doture, šesni moj doture. Lipi moj čovjek, evo. Sada bi on meni ikad došao i reka, onako berekinski po svoju. Sluga pokora, vašoj visosti. Ala, puštimo sad to. A muke mi evo, žalije mi je njega neg brata pokojnoga Žiže, što ga je konj prokinija. A tako je moralo biti. Doture moj, tužni moj doture. Tuga ti je vajek u očima bila. Jesi nas rascvilio. Tugo i muko moja. Kako ćemo mi jadni kukavni brez tebe? A osvistimo se, Jud. Da. A nećemo se dati u kuknjavu i naricaljke Kiženskadija. Umro čovjek, Bogu hvala. Ako je prišao umrit, nije ukopat. Istinu slideć, ko prije, ko kasnije, svi ćemo mi za njih. I neće svit propasti. Ajmo mi popiti 1 litar, utopiti tugu i devojku. Treba skupiti tvorcu. Živi moraju živit. Ajmo ča. Ne tjaše, svaka ti je na mistu. Dobro je reka pokojni doktor Vice, imaš glavu u ligu naroda. Ajde, silazi od gorika, svitlost. Ajde, treba ulit tugu. Dobro je mali reka. Sad ćemo sad kukati kad ne moramo pomoći. Treba ići u oštariju, ajde. Ala, namoćan. Čekaj, skale sam zaboravio. No, šta će ti skale? Kome ćeš sad palit? Ajde, umore i baci. Imaš i ti prav. Aha. Dobro da sam te uvatio. A čaj, pošto li neš doći po one škovace na Idukov plac? Ne radim, dušo, danas ni ja ni netjak. Ma ča ne radiš, jedan ti mušul u Gospinu, a jesmo li se pogodili da ćeš i nositi? Jesmo, ali danas je druga stvar. Koštuj mi tugu. Na koju tugu, jedan ti Vlašku pripašnjaču. Aj, kvaragu, ti, Arlekinu i oni tvoji manja mukte čatiraju mijur i misle da su popili pamer cijelega svita. Ma ča se to usvirija? Ajde, jami se, pušta nas tugovat. Umra je veliki čovjek. Naš dobri dotur Vice. Bog mu da, pokoj. Pa nećemo za to sada zapusti grad. Ajde, ništa ti ne razumiješ, ništa. Čuješ? Šta je? Oli nosiš kovace, oli neka vrati kopačke. Ma đavlu ti ona. Na, Mari, skidaj i vraćaj mu ih. Hajde, skidaj. Kako striku, bos. Neka i nosi. Da se tebi strikam drugi, hajde. Ajde. Đavlu ti ona. Skidaj odmah. Ajde. Ti kažeš. Da si. Evan, gospu Vlašku, vi ćete mene privarit, jeli? Tužit ću ja vas ka po škovacini. Zapiš to, naled i pripesi k vatri.